Veliki pozdrav, what the fuck? Čekajte kameru da sredim, kamera, vrati, to. Povećaj. Gdje sam, jako. To je to. Veliki pozdrav svima. Tako. To je to. Imamo, imali vas. Četnik. Looking real technical, gangster. You ain't run off again yet? Evo ulazite. Oju, što mi izbaci, brate, šta je ovo? Jedi mi govno. Či govno pojedi. Brate, šta ti je sad? 9 ljudi u lajvu. Zajebavaj. Što ima? Evo, brate, manje su ti ništa. 9 od vas tu. Ljudi, igramo od GTA San Andreas. Evo, tu ste, dobro je. Veliki pozdrav za sve. Dobrodošli ljudi u live stream. Hello. Gle sad kam je opet grešu. A opet mi grešuo. Brate, šta je ovo? Šta krešuješ? Koji hoću da igram normalnu igricu. Miki mogu mod, aha brate, pa ne mogu sada ti da moram da izađem da idem na YouTube. Ali mene sad ovo zajebava, čoveč. Evo ga. To je to. Gde si, evo brate, gde si ti? Čekajte ovo malo da smanjim. Može poz Uroš Kostić, veliki poz za tebe, ovako. GG. GG man. Daj mi auto. Beži bre. A, idemo dole. Gde si Miki, evo brate, gde si ti? Gde ćeš bre? Kako si Miki, evo brate, nije loš. Gle. O, ću izađem iz auta. Ti ćeš mene, ti si našao mene. Koji program koristiš za live? Brate, nešto... File live. Tako nešto. E, ajmo sad ovo. Znači da... Se ovo sad pređe. What's up? Ajde! Just hanging out, you know. Nema, brate, meni ovo krešuje non stop. Non stop krešuje. Kaže evo i mene. Kaže buffering, buffering. Kad stigne komp, počinu. Naravno, brate moj. Kaže, kupio sam man super hot igricu, ali znaš koju, nemam pojma. Meni ovo sad krešuje. Znači, samo me tako me nervira. Ajmo sad samo da ne krešuje, brate moj. Znači, samo da ne krešuje. Pozdrav ovdje cobu. Evo mi auto. To. Ajde sad daj vamo. Poz, Stef. Sad gazim neko, opa. Kako vozim, a? Da li hoćeš da igramo Brawl Stars ako ti krešu, a neću Brawl da igram. Ajde bre, o. Gle. To si retard, brat. Begaj iz auto, begaj. Zapali se. Poz, Karlo.
Ode auto. Mi idemo ovamo. Kaže, kako imaš GTA sa na fonu? Pa brate, lepo ima. GTA San Andreas može skineš na fon. To jest postoji. E, aj sad. Ač. Hey, what's poppin'? Ah. Just hanging out. Ah. Oh, boy. Yeah. Yeah. Sugar, sugar. Ajde, bro. Aha. Ajmo sad. To. He must take a lesson. He, he, he. You've done this before. Dobro mi ide, brate. Ne. Go away! To, good, good. Ne! Mamu ti tvoju. Bam, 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 bam. Bam, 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 ajde bre. Završi ga više bre. He, he, he. Brate, da ne dobijem copyright za ovu muziku, a? Ali evo copyright ono. Ne znam da li je kompletno. Not bad, not bad. Ma šta ti not bad bre. Nemoj ti razvaram glavu sad. Čalim se. Dobar sam ja. A. You got some moves, wanna come and chat? Hey man, where are we? Hey man. Lead the way. Right of lad. Let me take you into my office. Let me take you in office. Ne mogu da uđem. Begaj. Pucaju me. Pucaju me ljudi. Begaj, kaže mogu dobiti moderatora, bit ću odličan. Batec, stani sad. Igram, vozim. Evo balasi. Pušite ga, balasi. A ne znam kome je ovo pucao sad. Aj jebem ti maj. Aj čao. 13 ljudi, ovo je veliki pozdrav. Gle! Marš bre! A dobro, poguro me. Hvala. Po, e, gura! Au, brate moj. Gle, gle, gle. Guraj, guraj, to, to, to. Ću skrenem ovamo. Kaže, 6 gleda, ne radi ti to. Brate, ne radi tebi, meni radi. Mora da refrešuš, refrešuj. Znači, idemo sad. Opa. Majde bre, čoveče. Koji ti đavo? Gleda 10, kaže Mihajlo. Evo ga, GG man. Smanjim ja malo zvuk, meni ubija uši. Znači, ubij me. Ja ne znam koliko ćete vidjeti, čujete. To je respekt. Respekt, man. GG, man. GG. I u šta ja sada se vozim?
evo ga Cope, brate, gde si? Miki Boiler, evo, brate moj, gde si ti? Kaže, svi like stream, ajmo do 15 lajka, au, brate. E, ali koliko imam pratioca na TikToku, brate, čudno mi je ovako malo da imam samo gledalca ovde. Kod koga ćemo sad, brate, idemo kod opet ovog džiroga. Kod opet ovog pedera. Udari, brate, ja udrba. Ma jedi bre govna. Prepozao sam te odma. Ljudi, valja se dobro čuje igrica. A beži bre budalo. Ne mogu prođem baba, aj skloni mi se. Majke ti. Ako te ja budem sad zgazio. Znači idemo vuda. Brate, kako driftam ovo. Nema nigde. Kaže, ne čuje se ništa. Znaš kako ja jedino da uradim? Skinem slušalice. Skinem slušalice i pojačam do kraja. Brate moj, možda napraviti postavku da smakne sve strelice sa strane. Koji strelice? Sve je odlično. Brate, ja skinem slušalice. Neka ga ovako. Evo ovako. Juh. Beži bre u kuc. Ode čovjek. Kaže, sad da se čuje. Pa brate, kad sam ga pojačao. Mad Dog Rahim Himes. Ajde da prijeđimo misiju. Da vidimo šta nam ovaj nudi. Kako u srednjoj, kaže Cope. Pa brate, što znam, nije loše. Bitno da sam sad prošao prvu godinu. Pa još dve godine. Tako da GG man. Šta sere ovaj sad? Kaže, ajmo još jedan like do 1, 5 like, hvala. Kaže, kad skupiš za komp, pa će biti RP streama. RP streama, kako mi će, pa GTA 5. Ako bude, brate, bio Balkan Kings, ko muđe će, ali tada. Balkan Hub, kaže Cope. Ovo još sere, a neću da preskačem neko ovako, neka priča zanimljivije. Sedmo da su GD. Znači... Brate moj. Tako. Koliko ti treba za komp? Brate, još imam nekih 100 iz nešto, evra 120, fali još. Uglavnom, bitno da fali. Tako da eto. Možda se brate nađe neko ovde pa donira na PayPal, znaš. 200, 300 evra, koliko? I 100 da donira. I to je odlično. E, aj sad. Kaže, da li si GTA San Andreas uplatio ili preko... Brate, ako to ide, kako da platim si ljudi? A dobro, brzo ćeš ti to skupiti, verujem to. Pa brate, ako sam za nedelju dana skupio 100 nešto evra, što ne bi mogao? I još, koliko? Znači, idemo sad, brate, E, što me nerviraš? Brate, razbiću telefon. Pa da, to ti kažem, brate. Jaaa. Aj, sklanji se, taksisto, da te ja sad ne sklonim. Jer ako te ja sad... A gde ja treba gde? A, gore. Znači, da idem uz... A, brate, si realan. Idemo sad ovim gore putem pa se penjemo gore, idemo, ovo su Cezarove misije. Juu, kaže, pošto prudeš bojlere, kaže, izbiju. Brate, mnogo. Šalim se, može iskorigujemo nešto cenu, znaš da se dogovorimo. Jao, jel opet krešalo? Opet krešalo? Mamu ti ja tvoju, ti da mi krešuš. Ok, ili ga onda treba krekovati preko... Ne, brate, ne treba da krekuješ. Ali vidiš, jedini problem koji ćeš da imaš je da ti krešuje. Tako da, ne znam baš da li će svima, ali brate, meni krešuje, znači... Non stop, igram i krešuje. Igram i krešuje, tako u krug. Ovo se meni odjednom sere, ljudi, neka obještenja mi došla. Šta ima, evo, brate, ništa. Sad mi se baš zasralo, brate.
A ovo govno krešuje, brate. Gle, opet krešalo. Ništa, ljudi. Gasim ja live polako, ne mogu više. Idem i da serem i tako dalje. Ajde, čujemo se. Samo din kako se gasi, stop. To je to, pozdrav.